Počeo je veliki vaskršnji post za pravoslavne vernike, najduži, može se reći, najstrožiji u godini. A za one kojima su meso, jaja, mleko, sir, deo svakodnevne ishrane, važno je da znaju kako najbolje da ih zamene, šta obavezno pojesti i u kojoj količini, da ne dođe do pada imuniteta. Na sva ta pitanja odgovara naša gošća, nutricionistkinja Ana Banduka Todorović. Dobro jutro i hvala vam mnogo što ste danas naša gošća. Dobro jutro, hvala vam na pozivu i pozdrav vama i svim vašim gledalcima. Eto, dakle, ukoliko se ljudi pridržavaju pravila i poste i na vodi, dakle, kao što sam rekao u najavi, treba da izbjegnu meso, jaja, mleko, mlečne proizvode i mnogi drugi proizvode koje inače jedu kada nije posti. Eto, kažite nam šta je obavezno uključiti u ishranu, a sa druge strane da bi ostali zdravi, da nam nešto ne manjka u organizmu pri unosu. Prvo da napomenem da je ovo jako strog post i jako dugo traje, čak do početka maja, i da ima puno dana na vodi, a vrlo malo dana na ulju i dana u kojoj je uključena riba ukoliko ljudi poste po tipiku. Ali za sve ostale koji možda ne poste baš po tipiku, nego kombinuju i dane na ulju, preporuka je da imaju što raznovrsniju ishranu kako bi očuvali svoje zdravlje, prevashodno dobru krvnu sliku, dobru radnu energiju i kako ne bi došlo do nekih, kako ste već naveli, padova imuniteta. Ono što je jako bitno šta se predlaže da svakodnevno bude zastupljeno u ishrani u toku posta, to su obavezno žitarice, kao što su kinoa, kao što je ovas, ječam, raž. Ja preporučujem ljudima da to ne budu pahuljice, već kuvane žitarice koje će kombinovati sa orašastim plodovima i sa mahunarkama, poput recimo pasulja, poput sočiva, sa sojom, kako bi upotpunili unos proteina u svojoj ishrani i kako bi ih to držalo sitim. E sada, kada ste to rekli, odmah mi je asocijacija prvo na doručak, kada su u pitanju te neke žitarice, osene, pahuljice i slično. E sad, ljudi su navikli da to jedu uz ili jogurt neki ili mleko ili slično, a u ovom slučaju bi to bilo sa vodom ili koji je najbolji način? Postoji više sada, recimo, može žitna kaša da se napravi od kuvanih žitarica sa orašastim plodovima i sa sirovim semenkama koje će nam dati sitost. Međutim, neki ljudi ne vole svakodnevno da doručkuju samo te žitarice, u tom slučaju mogu uzeti beskvasne zdrave hlebove i vegetarijanske namaze koje mogu ili spravljati od leblebija pa dobijati humus ili naći neke vege namaze koji danas i tekako ima, ili praviti recimo zdrave namaze od avokada sa recimo belim lukom i još nekim dodatkom povrća, što će dodati zdrave masti, a kao napitak se preporučuju ili raznovrsni čajevi, ali postoje i biljna mleka koje mogu da se nađu kod nas na tržištu da se kupe, kada se kupuju ta biljna postna mleka, samo je jako bitno da tu ne bude dodatog šećera, zato što onda u tom slučaju imamo možda neka više štete nego koristi od njih. Da bude kontraproduktivno. E sada, neke od ovih stvari koje ste pomenuli, eto, bit ću slobodan da narodski kažem, su skupa rabota, kako se to kaže. Dakle, nije jeftino niti avokado kupiti, niti neki od zamena možda, što ste rekli, neke vege namazi ili vege proizvodi neki, oni nisu toliko baš jeftini. Koji su neki zamenski proizvodi koji ljudi, koji su pristupačniji prosto ljudima, svima koji postoje, a da mogu da nađu i da iskoriste? U svakom slučaju, tu može puno povrće na prvom mestu preporuka da bude. Mogu da se prave i namazi u domaćoj radinosti od povrća. Može da se uključi čak i ajvar, koji je pristupačniji nego, kao što ste napomenuli, namaz od avokada. Samo je važno da ne bude previše slan, da bude neka blaža varijanta. To će obradovati, verujem, puno gledalaca. Tako je. Zatim imamo sada razne varijante gotovih salata koje mogu da se kupe, da se ponesu na posao sa nekom, recimo, tunjevinom ili sardinom koju treba cediti od ulja. Ili, recimo, ko posti na vodi, kuvane leblebije, kuvan geršla, kuvan grašak, kuvano crveno sočivo. To su sve jako pristupačne namirnice, jako zdrave i prijemčive u toku posta i preporuka. E sada, dakle, imamo mlečne proizvode, zatim imamo meso, protein iz mesa, nešto od toga ste već i dali odgovor ili nam, eto sad, detaljnije, šta je najbolje za neke mlečne proizvode, da li nešto od ovog što ste već rekli i šta konkretno za to, šta konkretno za, recimo, za meso životinskog porekla i opšte namirnice životinskog porekla, gde možda ima gvožđa ili nešto. To nam malo razjasni. Sad je jako bitno dobro kombinovati namirnice, jer su generalno namirnice biljnog porekla oskudne u tom gvožđu koje naš organizam dobro apsorbuje. Dakle,
svaki dan da se koristi recimo pečurke, rekla sam kuvani grašak, kuvano sočivo, kuvane leblebije, ali to je jako bitno da recimo skuvamo integralni pirinač, pa dodamo zelenu salatu, zeleniše, kuvani spanać, blitvu, prokelj, takve stvari, cvekla, što šarenije salate, što raznovrsnije i na taj način da podignemo imunni sistem svog organizma, a obezbedimo sve neophodne nutrijente, vitamine, minerale. I što ga možemo da obezbedimo, tako sve što nam je potrebno. Da, ukoliko je neko u nekoj rizičnoj kategoriji, recimo kada pričamo o tome, neko ko se nešto oporavlja, neke operacije ili neko ima malo težu dijagnozu ili trudnice ili deca, njima nisu preporuka post, osim ako ga i tekako onako detaljno planski sprovode. Da, dobro, oni svakako i sa lekarom i sa vama će sigurno se konsultovati pre nego što se upuste u baš rigorozan post. Da, eventualna suplementacija ponekad dolazi u obzir, na primjer, vitaminima B grupe, ženskoj populaciji koja ima, recimo, obilna krvarenja usled ciklusa, preporučujemo čak na domestak gvožđa, kako bi bile sigurno da ne dođe do pada gvožđa. E sada, da li se dešava, evo vi ste navjeli, i uglavnom su to, eto koliko mogu da zaključim, veoma zdrave namirnice. Apsolutno. Pre svega salate i ostale, skoro sve što ste navjeli je veoma zdravo. I ekonomično. I tako je, ekonomično, što je isto bitno, kako god da okrenemo. U redu nekad možda iskoristiti jednom u nekom periodu, ali pre svega da se zasnije na ovome. E sada, da li od tog nekog, mogu reći, brige da ne jedemo dovoljno ili ne unosimo dovoljno svih nekih nutritivnih vrednosti u naš organizam, da li se dešava da se mi prejedemo? Možda mislimo, ha, salata je, pa mogu više salate, neće me zasititi ko meso, pa da to u stvari bude posle kontraproduktivno. Ono što zaista mogu da primetim, šta ljudi rade u toku posta? Ljudi u toku posta često pribegavaju kupovini posnih slaniša i slatkiša. Ili krenu sa puno testa, sa posnih kiflica, pekarskih proizvoda i tu naprave krucijalne greške. Naš bio salate nikad ne možemo nešto preterano da se najedemo, jer 200 grama povrća je zaista količina koja treba da se pojede i sažvaće. Međutim, ljudi nekad nemaju danas vremena da spremaju posne obroke, jer žure i zbog posla i svih obaveza i onda nalaze neka brza rešenja i onda jedu recimo puno testa, krompira, namaza, džema i hleba, takve stvari. Čak ima sada sijaset posnih slatkiša i onda se tu naprave greške i tu dolazi čak i do situacije da se ljudi ugoje ili čak pokvare recimo neke svoje laboratorijske analize. Konkretno to su ljudi recimo koji imaju sklonost ka dijabetesu ili ga već imaju, pa malo žele da poste jer tako valja i žele i u toku posta pojedu više malo postne čokolade ili svega i na taj način naprave sebi problem. A na koji način? Šećer skoči i padne? Šta se desi? Pa da, zato što može da dođe. Ukoliko se puno jede tih postnih slatkiša i slaniša, može doći do poremećaja šećera koji je dobro regulisan većini terapijom koji ima dijabetes. Ili recimo ako neko ima kolesterol, trigliceride ili sklonost ka tome, pa krene da jede dosta postnih pekarskih proizvoda na ulju, masti, pardon, na biljnoj masti koja se dodaje u te proizvode, može da poremeti lipidne parametre, dakle da holesterol i trigliceride budu visočiji. Ali sada mi ovo što smo malo čas pričali, odnosi se na ljude na koji tekako vode računa i dobro se pripreme za post. Dakle, možda dugo poste ili su tek uvode u to, pa pripreme kod kuće zalihe postnih namirnica. Jeste, napravili su plan, ali s druge strane smo i rekli, lepo ste nam objasnili i ove neke, da kažem, svakodnevne stvari koje inače koristimo i kad nije postao samo sada češće i na koji način to možemo da konzumiramo. Tako je, da se raspodeli, a da pritom nije skupo. Tako je, pa mi uvek uz put možemo da kupimo voćku, malo orašastog voća, možemo pomorandžu da pojedemo, da nam to trenutno digne energiju. Dakle, neko ukoliko sada posti nije pripremio taj dan sve obroke koje je predvideo, on uvek može da uđe u prodavnicu da kupi voćku, malo orašastog voće ili možda neki ceđeni sok ili limun da ga nacedi sa malo vode i da premosti do kuće kada ima jedan dobro izbalansiran obrok koji isplanira i lepo napravi. Hvala mnogo što ste danas bili naša gošća i verujem da su i ovi savjeti veoma značajni. Hvala i sreće poslima koji poste i da sve bude kako treba. Hvala.